noževa. Znači za ovaj oštrač noževa ja sam koristio ono koji je bilo pri ruci. Obična daska, neke veštice koje sam imao, krpica koje sam imao na raspolaganju i napravio sam ovaj super oštrač noževa koji je jako dobar, koristan na svakoj kući. Dakle, koristio sam od točka, nosač, udaraca, točak, klica, slično. I ono što sam imao na raspolaganju, tako možete da koristite i vi isto. U videu sam ostavio i dimenzije svih ovih dijelova koji sam koristio, tako da ako bude želio da napravi može, bit će mu lakše da pravi kada ima dimenzije. Ovo je dakle ručka od vrata, plakara, ormara, ja sam koristio to, znači ovo sam skinuti. Nam neće trebati, to će nam samo ova ručka. Da krenimo sa sastavljanjem ovog oštrača noževa. Znači ovo sam naručio kod AliExpressa, ovo je dijamantni vrući oštrač, kako se može zvati, kako ga mogu nazvati. 10-40, imamo još neke do 1600, pa ćemo za početak krenuti sa 150-240. Ali prije toga da sklopimo ovaj oštrač.